Recite nam, gospodine, što se tiče specijalnih oružja koje koristi Zapad, tih harpa, nekih oružja za kontrolu uma, da li se to primenjuje na nama, mislimo, vidimo je vremenske nepogode koje su nas našle, zagađenja, koje kakva čuda, menja se klima potpuno, da li se takva vrsta rata koristi protiv nas? Ja kad razmišljam o meteorološkom ratu, seizmološkom i sličnim ratovima, onda znam da je sve to moguće. Dakle, teorijski je sigurno da smo došli u eru informatike i eto, naslanjamo se već na eru nanotehnologiji. To znači da smo, kad govorimo o ljudskom rodu, pa i ljudima koji su u tom rodu najkvalitetniji i daleko najdalje otišli u tehničkom smislu i obrazovanju, da je moguće koristiti mnogo tehničkih i tehnoloških rešenja koje mogu da se koriste u ratovima koji nikad pre toga nisu bili. Između ostalog, to je meteorološki rat. Ja znam da su moje kolege, pukovnici u Sjedinjenim Državama, čak napustili svoje funkcije, gnevni zbog svega što se događa i što su mislili da došli smo dotle da je to stvarno kraj, da vi ne možete da verujete. Recimo, jedan američki pukovnik je tvrdio da Japanci radi osvete zbog Hirošime izazivaju ciklone i orkane u Sjedinjenim Državama. Dakle, i on je rekao, to je njemu najviše zasmetalo, što kad je bilo prirodno i on, a on je bio zaposlen na jednoj televiziji i govorio baš o meteorološkoj situaciji, i kaže, dok je bilo prirodno, taj ciklon se kretao on nekako, ajde, što kaže, prirodno, kako cikloni treba da se kreću. A onda odjednom su počeli da se kreću pravolinijski. Dakle, znači, kretanje je počelo da bude usmereno i to mu jako zasmetalo. On ne može više da pogodi. Ako je prirodno, onda otprilike zna se gde će izvršiti, kako će slabiti i šta je nam jačati. A sad odjednom ništa od toga. I onda je on napustio, zato što ne mogu više ništa da pogodi. Dakle, zadžaba mu prognoze kad ne može da pogodi. Ali pričam zbog toga što meteorološki rat je nešto, ja sam napisao više teksta o meteorološkom ratu i u Pečatu i u Svedoku, u svoje vremenu i u reviji 92. On je potpuno jasan. To je vrsta rata koja je sigurno da može da se primenjuje. Mi smo je sigurno imali u agresiji na SRJ. Ja sam čak jedno u to vreme kada je primjenjeno kod nas, čitao jednu knjigu od našeg Saveznog hidrometeorološkog zavoda koji su oni radili sa Ministarstvom odbrane, sjajna jedna knjiga u kojoj je rečeno kako se to sve radi, ali od Drugog svjetskog rata na ovome. Možete sad namisliti šta je sve tu sad prisutno. E sad, u međuvremenu imamo chemtrailse koji su isto namenjeni između ostalog. Ako vi hoćete da menjate negde klimu, pa makar našli da je razlog za menjanje klime, da ne dođe do efekta staklene bašte, vi već nešto utičete. U toj priči o chemtrailsu je čudno što, recimo, nijedna vlast, pa i naša vlast, ja nikad nisam čuo da se neko pobuni zbog chemtrailsa. To narod, neko iz naroda. Ne bio u parlamentu, poslanik. E, moguće, ali recimo, evo, znam da je Nikola Aleksić sve vreme i malte ne na ulici zbog toga. Znači, gde je to? Ali govorimo o vladarima. Znači, ne govorimo. Znači, da je ovo ostaje priča, kad se ima, svi čute, niko ne sme da se suprosti. To govorim. Znači, ja govorim o zvaničnoj vlasti koja treba da kaže negde da se pojavi da u ime naroda, što bi rekli, u ime Srbije, kaže da ne pristajemo na to. Ne može, evo sad recimo, ja sad kao sumnjivo lice ili neko koga će svrstati u teoriju zavere, meni ovo što se događa sa zadnjim ovim maglama i što imamo smog, to meni jako liči na efekte chemtrailsa i zašto. Zato, na primjer, u Zemunu, ako nema industrije,
onda nije logično da imate zagađenja. A zagađen je, znači, nekad je jednako kao sve, bar dobro, mi imamo podatke, ovaj, sad tri tačke, kažu, u Beogradu, pa zagađen kao Beograd preko Save. Ali u svakom slučaju ne bi trebalo Zemun da ima zagađenje takvo kao što ima na drugom mjestu, jer nema šta da ga zagađa. A sad oni kažu, pa nije bilo vetra, pa to što nije bilo vetra, tim bolje. Dakle, ako nije bilo vetra, a ti nemaš industriju, nemaš šta da ti donese zagađenje. U svakom slučaju su smešna objašnjenja sistemaca ili ljudi iz vlasti. I oni sad ono proglase to zbog saobraćaja, sve su smešne stvari. Znači, bili su i saobraćaji ranije i mi smo umeđu vremenu i raketirani, srušila nam, uništena infrastruktura, industrija nam je daleko slabija nego ikad i tako dalje, bar ono koliko ja pamtim. I oni sad pričaju kako tu treba nešto izbaciti, neku generaciju automobila, kako treba ovo. Znači, oni stalno pomeraju pažnju na nešto što nema veze sa istinom i tu je ono što je stvarno problem. Harp i slični sistemi, oni mogu da se koriste. Oni mogu da utiču, prvo zato što su raspoređeni po celoj planeti. Nekad je taj sistem je počeo da se gradi kod Gakone u Aljasci, znači tamo 250 km od Gakone, i bio zamišljen kao sistem za protivraketnu odbranu Sjedinjenih Američkih Država. I zvanično je to bio institut za istraživanje ionosfere. I u početku je bilo 180 antena. Znači sad, to je mnogo rašireniji sistem, u nekoj fazi je imao 300. Treba da se zna da jedna antena sistema HARP je moćnija od najjače radio antene koja je bila u vreme Josipa Broza Tita. Meni je bilo tada simpatično kad sam čuo da je najjača radio stanica na planeti Zemlji iz Tirane. I uvek mi je bilo čudno kako Tirana, ovoliko svi smo jači od te države. Ne, Tirana je dobila tako snažu jer je imala sa jednom antenom komunikaciju sa celom planetom i svi su mogli Tiranu da čuju na svim tačkama na planeti. Sad zamislite to kad se napravi mreža sa 180 takvih antene, pa onda 300, pa onda imali smo onaj biser sa 2010. koliko se sećam, kao jedna antena HARP-a je poslata u Srbiju, pa gde je, šta je, da li u Zemunu, da li, znači da, to je, pa onda su Hrvati proglasili da smo mi uticali njima na klimu, pa nisu imali žetvu i tako dalje. Ali ceo taj sistem definitivno može, znači može mnogo toga da uredi. Komunikacije sa podmornicama, najbolji mogući sistem komunikacije na planeti je taj u HARP-u najmoćniji, što bi rekli. Može da izaziva, pravi džinovske holograme i konačno može i da napravi jedan biser, a to je da radi i na frekvenciji ljudskog mozga. Znači, na taj način mogu da nas ucenjuju čak sa tim sistemima, da neke političke odluke donosimo na svoju štetu, što se kaže. Da, taj uticaj na ljudski mozak je tu presudan i radi između ostalog u paketima na 9 Hz. Poznato je da je 9 Hz zapravo najvažnija frekvencija za ljudski organizam, jer je to stanje dremeža. Znači, kada je mozak u stanju dremeža, on je zapravo između sna i jave, a tada je čovek zapravo jedino kreativan. Ta kreativnost čoveka je suština naše razlike između životinja, jer životinje nadmašujemo zato što mislimo i što možemo da imenujemo i možemo da stvaramo. I sad ako neko radi na toj frekvenciji na kojoj ti možeš nešto da radiš, sigurno ti remeti mogućnosti one najkvalitetnije da se ispolješ. Naravno, uz one fizičke, da te kupe mozak ili mozgove ili ove intelektualne janičare, to je druga priča. Mogu vam pokupiti ljude, ali u ovoj destruktivnoj varijanti
mogu da utiču na mozak onih ljudi koji bi možda negde nešto smislili, što bi rekli kvalitetnije razmišljali. Koliko je to plan da se naša privreda, da se naša zemlja generalno zatruje, da više uopšte poljoprivrednici, ljudi sa sela, da ne mogu da se bave poljoprivrednim izgradnjom, znači da se sve svede na genetski modifikovanu hranu i da se zavisi strogo od toga šta nam zapadni kapitalisti poturaju i šta nam nude. Znači da li chemtrailsi, uopšte i HARP i sve ti sistemi vode u tom smeru? Da nas potpuno teraju da radimo sve po njihovim pravilima? Pa mislim, kad bi oni to radili, a da ne radi naša vlast, onda bi oni zapravo bili instrument koji zamenjuju vlast. I oni bi, recimo, mogli stvarno da utiču na stanje svesti u nekom narodu, ali njima je nepotrebno to zato što su preuzeli vlast i vlast radi za njih, tako da Vavilonci nemaju nikakvi problem oko tu vrstu utjecaja. Ja mislim da ne koriste takve sisteme kao što je HARP za menjenje stanja svesti, jer je dovoljno da vam kaže predsednik, ja hoću da vam menjam sve, treba Srbinima menjati svesti i tako dalje. I onda oni kroz politički sistem i sistem obrazovanja praktično utiče na ljude. Ja znam mnogo ljudi koji, kad su pripadnici stranaka, kao da ih je neko programirao. Ne pada im na pamet da misle nešto što se ne misli u njihovoj stranci. I svaki drugi čovek koji misli drugačije, on je opasan za njih. I znam neke ljude koji su još uvek Titovi ljudi, mislim, da još uvek su partizani posle svega što se dogodilo. Iako sam ja dete partizana, namerno moram da kažem, zato što javno kad govorim, lepo je da se zna da ne govorim ovo, govorim zbog istine, a ne zbog toga što za nekog navijam. Dakle, definitivno mislim da ostati komunista u ovom sistemu posle svega što se dogodilo je neka vrsta iluzije. Ja ne kažem da komunisti nisu imali dobru ideju i da ideja komunizma, onako kako je zamišljena, da svi ljudi budu ravnopravni, je idealna i da bi to bilo dobro za ljudski rod. Ali budući da se to izrodilo i za vreme realizacije, ja sam živeo u SFRJ, u vreme Josipa Broza, to je daleko bilo od toga da je to i socijalizam, a kamoli komunizam. Koliko je svet, mislim sad čitamo i dana, Amerikanci dižu buku, Rusija i Turska su na ivici rata zbog Idliba, zbog tamo njihovih, uništeni su neki silni tenkovi, konvoji koje su ovi postali džihadistima u Idlib, Rusi su tu reagovali, navodno su odnosi zaoštreni. Šta vi mislite o tom odnosu Erdogan-Putin i šta oni uopšte rade po tom pitanju? To je meni jako simpatičan ovaj odnos. Podseća me prvo na istinu o toj univerzalnosti čoveka, šta sve čovek može da rade. Da ti zapravo ne možeš da pronikneš u to šta ko vuče, koje konce, kako ljudi mogu to da rade, ne rade samo njih dvojice, nego to rade. A on, inače, predsednik zna da kaže u jednoj varanti jedno, u drugoj drugo, pa ga onda i hvataju za to. Kaže, vi ste govorili to i to te godine, kada ste bili radikal, govorili ste ovo, kad ste bili na prednjaku, u početku drugo, u predizbornoj kampanji treće, sad govorite četvrto. Dakle, sa političarima se i podrazumeva ta varijanta da oni negde laviraju i da se snalaze, što bi rekli. I po definiciji politika. Šta je to politika? Pa onda još diplomatija kao još jedan začin cena, sve to. Meni su se gadili političari od početka i diplomate još više zato što su oni političari u belim rukavicama. Mislim, isto je to priča. Mnogo laži je prisutno. E sad, kad govorimo o njim dvojici i kad posle te reči mnogo laži tu prisutno, svakako tu mora da ima i laži. Kad bi se samo analizirao taj odnos, onda bi rekli da je Erdogan rekao mnogo različitih stvari u različito vremena, pa čak mislite, u jednom momentu mislite da navija za Putina, u drugoj
imaš utisak da je protiv njega, u trećoj varijanti njega spasio Putin, u četvrtoj varijanti radi mu iza leđa, u petoj govori u korist Ukrajine, u šestoj, mislim, dakle, vi u stvari onda ocrnite jednog čoveka koji je stvarno rekao različite stvari u različito vreme. Ali to nije, ja mislim, evo sad mi o tome govorimo, to je, ja mislim, svaki običan čovek koji je, evo sad tamo negde sa šargarepama i belim lukom u njivi, on to zna. Ja sam, recimo, čak imao prilike da slušam ljude, ajde, tu negde od Požarevca, jedan je rekao, pa ja ne volim Amerikance samo zbog zlatice. Krompirova zlatica mi je dovoljna da ih ne volim. Mislim, on bi pre te krompirove zlatice je bolje živeo. To važi i ovo u celom u tome. Nisu ljudi glupi. Ne postoji ni jedan čovjek koji ne razume šta se događa među njima, a da se pogodi šta oni misle. Da li oni misle to što govore ili ne. To ne može niko. Dakle, ne postoji taj čovjek koji će to da kaže. Ali ja to odgovaram na takvo pitanje upravo to da bi rekao. Dakle, da bi, da kaže nekom čovjeku običnom, rekao, e bre, ti to znaš i nemoj nikoga da pitaš jer tebi je to sve jasno. Pa dobro, da preformulišem onda malo, koliko je po vama Erdogan američki čovjek? Ili je nezavistan? Šta vi mislite o tome? On je lavir, kao svi ovi, on lavira. Mislim, on je isto na klackalici, čovjek po žici. Mislim da nije kontrolisan strogo. A to ne može, dakle, ja ne znam zašto, prvo postoji, uvek postoji i ta varijanta ljudi. Dakle, varijanta ljudi ta koja želi da vlada. Vi ne možete naterati normalnog čovjeka da vlada. Znači, normalnog čovjek već unapred zna šta će to značiti. Obraz će mu biti u pitanju, veliki problem. Biti vladar, to podrazumije u ovom svetu, po onome što su naučnici u Americi otkrili, najveći broj psihopata je na političkim funkcijama. Znači, ako imate psihopate, onda ima, ako je psihopata još jedan korak dalje, iznad toga, onda oni ima i virus Borna. Mnogi pitaju šta je to virus Borna, to je virus koji se dobije preko konja. Dakle, virus Borna je čuven po tome što kažu da su svi veliki vladari ili one koji ne žele da se odreknu fotelje imali i virus Borna. Znači, zaista, i to je dokazano da su oboleli. Da bi neko želeo da bude vladar i da mu je to toliko stalo i po cenu glave i cenu njegovog života, onda treba da se ponaša kao Erdogan. Mislim, on je jedan od tih ljudi kojima, recimo, bilo bi, kad ste vi čuli nekoga, ja neću više da budem predsednik, molim vas, izaberite nekoga. Bilo je malo takvih u istoriji, ali ih je bilo, ali on je uglavnom postane običan čovjek i negdje se sakrije. Ali ovi ljudi koji vole da budu na sceni, oni su ta vrsta ljudi koji su spremni da radi te svoje vlasti. Oni misle da su pametniji od ostalih, oni misle da mogu nekog da vode. A u stvari ne odlučuju ni o čemu, jer su to sve ovi koncepti. Kad bi oni odlučili o nečemu, oni bi mogli preko noći da preporode svoje društvo i da kažu ostalima, izvinite, evo, na primjer, zašto neko ne bi, Turska je dovoljno jaka i ima čak, siguran sam, i dovoljno kvalitetan narod, da recimo taj Erdogan kaže i Rusima i Amerikancima, jel možete vi mene da pustite, da ja ne budem ni vaš, ni vaš, i da od Turske napravim jednu kvalitetnu državu. On to, da li bi mu to palo na pamet? Mislim, možda mu i pada, ali nikad to nije rekao. A suština je u tome da ako jeste čovjek koji želi da bude vođa tog naroda, on bi to trebao da kaže. Šta misli, da li može da se izbije neki sukob na toj relaciji? Sukob uvek može da se izbije, jer je suština u tome, taj koncept takav kakav jeste, a to radi Sjedinjene Američke Države kao instrument za stvaranje novog svjetskog poretka, oni izazivaju žarišta i neguju žarišta, tako da je njima u cilju da bude što više žarišta. Recimo, Balkan, ovo naše područje, oni neguju, oni ne žele da se
žarište ugasi, jer ako ugasi žarište, onda ćemo mi da se slažemo, napravit ćemo neku novu Jugoslaviju, ko zna što, dakle, nekako ćemo se snaći bez njih, ali njima je žarište potrebno i za protok naoružanja i trgovine, sve vrste i drogom, oružjem, belim robljem i sve ostalo. Tako da oni tu zarađuju i njima je važno da što više žarišta bude na planeti. A osovina Si, Xi Jinping, Putin, Trump, koja se trenutno kao, što se kaže, kao neka opozicija svetska nekom globalističkom poretku, da li vi mislite u tome koliko je ta priča tačna i šta stvari stoji iza, to, iza svega toga? Ja bih hvalao, jako bi to bilo divno. Zamisli da oni, recimo, ovo što ja sad pričam, znaju. Dakle, trebale da, oni treba pre mene da znaju. Ne može neki tamo Svetozar Radišić u nekoj maloj Srbici da zna da predsjednik SAD-a, Rusije i Kine ne znaju. Dakle, ne bi bilo lepo, što bi rekao. Što bi ja još više rekao, ne bi bilo estetski. Nije to dobro za ljudski rod. Zašto oni ne bi znali? Ako oni to sve znaju, to je sasvim dovoljna moć u njihovim rukama da naprave, da bude baš suprotnost Babiloncima i da sprečete procese koji slede po planu Noema. Znači, oni će mogu suprotstaviti na neki način po vama? Ma oni imaju sasvim dovoljno moći. Oni bi baš bili onako, što bi rekli u narodu, dao bi nam Bog tri čoveka da u jednom vremenu zaustave taj samoubilački proces na planeti Zemlje. Znači, po vama Trump je, što kaže, priča o dubokoj državi i uopšte njegovom sukobu između te dve strane u Sjedinjenim Američkim Državama je po vama tačno. Mislim, po meni je nekako logično da je to sve onako fingirano i da Trump u stvari radi ono što oni žele. Moje lično mišljenje. E sad ovako, pa me zanima vaše, šta mislite o tome? Mnogo puta sam odgovarao na to pitanje, čak i pre nego što su ga inaugurisali. Ja mislim, prvo, kad je neko megakapitalista, kad je neko megafinansijer, kad je neko toliko moćan, kao što je Trump finansijski, on je zapravo pljačkaš. Dakle, ne može se od pljačkaša, koji je po definiciji to, očekivati da on radi za narod. Dakle, ja sad sebe svrstam, recimo, u narod i sebe sve u tom narodu svrstam na najniži nivo, što u suštini jesam, to znači ja sam otrok, a on je taj koji ima kapitala koji je pokupio od otroka. Znači, on je pokupio od naroda, narod ne bi bio sirotinja da ne postoje ovi megakapitalisti. Tih rede, 1% ljudi koji imaju u svojim rukama 99% kapitala svetskog. On je jedan od kapitalista koji može sad nama da priča šta god hoće, mene bi uverio samo ako bi se taj svoj kapital podelio onima od koje uze. Znači, mogu bi da nam da pare. E, tada bi ja verovao u Trumpa. Ja ne znam koliko su u toj sferi imućnosti Putin i ajde, bilo koji kineski vođa, ne znam, ali u svakom slučaju je već ta kombinacija da ti trebaš da se dogovoriš sa nekim Bill Gatesom ili Rockefellerom ili Rothschildovim ili bilo kojim, ta kombinacija već je teško razumljiva. Svaka čast ako neko sa te strane, od onih koji su ovo napravili ovakvu planetu, u kojoj ima 40 miliona ljudi koji umre godišnje od gladi, ako se oni mogu dogovoriti protiv Mr. Dolara i protiv mamonizma i protiv kapitalizma, onda svaka čast, ali ja u takvu varijantu ne verujem. Virus u Kini, koronavirus koji je zahvatio baš u trenutku kineske nove godine i neke ekspanzije njihove ekonomije, što bi se reklo. Šta mislite, koliko je to moglo bude veštački izazvano i koliko mogu Vavilonci ti takozvani da stoji iza toga? Pa to, ja mislim da to je jako prosta priča i ovo, čisto narodna. Evo ovako, mi imamo svoje viruse i svoje bakterije. Bogom dane, što bi rekli. Da nema bakterija,
mnogi procesi u našem organizmu ne bi se odvijali kako treba. Naprimjer, imate u crevnom sistemu bakterije, one svoju funkciju kada obave, onda funkcioniše organizam. Imate viruse koji povremeno čiste organizam. Znači, to baš onako biološki, ritmički, po kosmičkom ritmu. Znači, imamo svoje viruse i svoje bakterije koje nama ne smetaju. Ali ako ubacimo tuđu bakteriju u organizam, mi ćemo se razboleti, jer će naš organizam reagovati na njih, pa onda radi, funkcioniš sistem, bela krvna zrnca i ostalo, znači odbrambeni sistem radi, imuni, i mi smo onda to proglašavamo za bolest. A onda kad čovjek ne može to sam da reši, onda traži pomoć lekara. Ali smo mi samo izlečivi organizmi. E sad, ako vi dobijete virus u sebe koji nije prirodan, znači, prirodan virus i spolja nije teško rešiti u našem organizmu, jer su oni prirodni organizmi i, rekao sam, samo izlečeni. A ako dobijete veštački virus, poput ebole, poput side i SARS-a i ovo COVID-19, onda ste u problemu. E sad, da je ovo normalna planeta i da su normalne vlasti, kao što nisu, one bi trebalo da znaju to. Da virus veštački može samo da napravi čovek. Ako je napravi čovek, onda bi paralelno moralo dok zbrinjavamo ljude, spasavamo im živote, kako god znamo i umemo, paralelno da se traži čovek koji je to uradio. Da nađemo tog čoveka u kojoj instituciji je nastao virus, kao što se saznalo u kojoj instituciji je nastala, u kojoj laboratoriji je nastala SIDA. Dakle, naći čoveka, naći instituciju i osuditi te ljude. Ne, to se neće dogoditi. A to znači da su ovi lonci iza svega, sad je ovo teorija zavere, naravno svako će mi reći, ovo oni se našli tu da ih smeste. Da, oni su sigurno, jer oni stoje iza toga. Ako bi Vavilonci hteli da nađu, oni imaju mehanizam u svojim rukama, sve policije sveta su njihove, sve vojske sveta su njihove, znači oni, svi lekari sveta su njihovi, dakle, put do čoveka koji, ako je čovek, po znacima navoda, čovek koji je to pristao da uradi, bez obzira da li je naučnik, šta je, koji je pristao, to je monstrum. Koliko Kina može reagovati na takva njihova delovanja i da li uopšte može uzvratiti istom merom ili da li uopšte, šta je sad u njihovim mogućnostima uopšte, kako se izvući iz ono nastale situacije? Pa nekako sa strane gledano Kina je napadnuta, dakle, negde se deluje da je ona napadnuta, to bi sad već bilo druga priča i ja to ne želim da učestvujem takvim stvarima, da pričam ko je napao. Jednako znam koji su i ostali, znači ili ne znam dovoljno ili znam, ali u svakom slučaju to su sve neke priče koje ne drže vodu u nekom ozbiljnom smislu. Dakle, ona deluje kao napadnuta i deluje po svemu i vremenu i momentu kad se to događa kao napadnuta zemlja. Ona je pokazala visok stepen organizovanosti u toj u ovo vreme, dakle, pokazuje se da imaju vrhunske naučnike, vrhunske doktore i da su vrhunski organizovani. Vidi se da funkcioniše besprekorno sistem, možda čak ne očekujuće, s obzirom na to kako inače funkcionišu države, ti medicinski sistemi u svetu itd. Po meni je nekakva reakcija bila neočekujeno dobra. Da su mnogo više oni uradili za kratko vreme nego što možeš da očekuješ. Možda i onaj koji je to smislio, to nije očekivao. Ono što je Bill Gates govorio kad je najavio, on je najavio, već nekoliko puta govorio o tome, da bi se napravila zlatna milijarda, nije on spomenuo zlatnu milijardu, nego da bi se iskontrolisao sistem i smanjio broj stanovnika bar za 15%, moraju se uvesti nove vakcine i budući da oni, Melanie Gates, imaju kompaniju koja prodaje vakcina, on je najavio te pandemije, dakle neke razbolevanja planetarnih razmera i
ogroman broj ubijenih ljudi za kratko vreme. Dakle, on je to sve govorio u svojim govorima na zvaničnim mestima. Tako da, sumnjivo lice po meni su ti ljudi koji unapred znaju šta će biti i kažu kako treba. Čak je i Kongres američki reaguo na njegove reči, pa rekli to bi, to što je on govorio, to ima izgleda osnovu. Tako da to nije rečeno juče, a i u vreme tog izazivanja ove epidemije je isto među prvima se javio Bill Gates i spomenuo taj virus. U svakom slučaju, postoje ljudi kojima odgovara to. Grupa Bilderberg već odavno zagovorio jedan od metoda za smanjivanje broja stanovnika nove planeti i te epidemije, virusi, sve su to oni napisali na vreme. Tu vam je i ova stvaranje, ajde, propagiranje homoseksualizma, incesta, propagiranje eutanazije, propagiranje sterilizacije žena. Mislim, veliki je to jedan veliki spisak metoda kojima hoće da smanje broj stanovnika na planeti. I ovo tako se uklapa u tu priču i plan Noema da je neverovatno. Dakle, doprinosi onima koji žele da se smanje broj duša na ovoj planeti zato što nemaju rješenje šta sa nama, jer oni su nas, obične ljude, nazvali beskorisne izjelice. I ja sebe doživljam kao beskorisnu izjelicu jer nisam njihov i govorim o njima i na strani sam radnih ljudi, tako da delim kao trok. Jako lepo to čuti, profesore, nego ako te ne zanima, da li će Kinezi, mislim Kinezi poznate da nikome ne ostaju dužni, da li se može očekivati odgovor sa njihove strane, nisto merom, ali neki recipročno, što bi se rekao. Kinezi su veliki narod u svakom smislu, dakle, i u filozofskom, i religijskom, i konceptualnom smislu. Ja nisam siguran to da se svaki put osvete su obično američki pristupi života, oni govore odmazda, dakle, uvredite njihovog predsjednika, one vas ubiju raketom, ne, odmazda. I onda vam nađe zašto su to uradili. Kinezi su mnogo mudri u tom smislu, daleko sporije i razmišljaju, namerno sporije razmišljaju, sve prosude do kraja i onda tek reaguju. Ja mislim da će oni, kad nađu uzrok ovoga, da nađu najbolje rešenje. I da to neće biti tako lako uočljivo rešenje. Upravo zato što je njihova filozofija takva. Dakle, oni moraju prvo da budu sigurni radi svoje duše, jer su to, imate nekoliko samo tako velikih naroda koji znaju šta je duša. Tu su Rusi od Veda pa na ovoma, tu su Indusi koji od svojih, u konceptu budizma misle na svoju dušu, i Kinezi i Japanci. Dakle, to su ljudi koje, na primjer, mnogi ljudi kažu da Japanci neće zaboraviti nikad Hirošimu, zato su Amerikanci plaše toga. Čak i nesrećni Indijanci koje doživljamo kao potpuno iskorenjene su duševno i duhovno bili ispred Amerikanaca i ispred tog zapadnjačkog načina razmišljanja. Ja mislim da će Kinezi to dobro izanalizirati, shvatiti ko je to uradio i preduzeti neke mere na svoj način. Taj njihov način nikad nije ovakav kakav smo mi navikli, da naprave neku agresiju, nekog poubijaju svoje neprijatelje fizički. Počukali su onog agenta CIA koji im je označio kinesku ambasadu. Pa to tako, ako je nešto tako primitivno. Boga mi, nije bilo da nije bilo baš agresivno. Ja mislim da to više ne radi filozofija kineska, nego to radi neki Kinez. Mislim, koji ima i među Kinezima njih koji živci im nisu tako debeli. Nisu oni baš toliki samaričani, kao što izgledaju. Pa ne, imaju oni svoju vrstu mafije. Normalno.
tako da svak radi svoj posao. Ništa, hvala vam, pukovniče, ovo je, što se tiče ovog oružanog dela, sve što nas je zanimalo. Hvala na izdvojenom vremenu, bilo je jako zanimljivo slušati vas. Prijatno. Prijatno.